ali možda ti jasnije što sam se toliko pogubila u svemu. A kad se to desilo? Skoro? Predvene, kad je ona pričala sa Stanijom. I to što sam rekla, strašno, jer mislila sam u smislu da slušaju moji roditelji. Da, sedi da ti kažem nešto. Ni uopšte... Ja tebe potpuno razumijem. Meni je to strašno što sam iznala, ali to kad sam rekla Lepo Mići je bilo... Jer sam pričala s Lepim Mićom o Nemanji vamo tamo i mene Mića pita, jel moguće se ti tako brzo zaljubiš? Rekao, slušaj me. Više mi je preko glave. Rekao, postoje stvari koje niko ne zna. Da. Koje i reci. A meni je stvarno više teško. Ne mogu Tamara više, znaš kad... Pucaš. Pucam, ljudi, pucam. Dovedi me do ljudi. Jer se non stop vraćam na to što se desilo i to mi je, i jeste mi strašno. A to je bilo odmah na početku, ja? Pred mene, kada je ona pričala sa Stanijom. A ja sam to povezala pa sam pomislila kad si mu rekla imaš neke ruke, ja sam rekla, pomislila da nije to bilo još posle revije. I sve u svemu... Je li on tebi davao lažne nade nešto tako razgovarao sa tobom? Krišom. Pa što rekao da mu je sve reality, da treba se strpim dok ne izađemo jer ovdje ne može ništa. Da voli samo krunu. Obećao da nećeš naći nikog, rekao obećavam da znam da ti nećeš ovdje napraviti glupost, ne bi ništa, koji si ti normalna. Jebi ga, to su meni nade, to je meni. I onda uradiš, kaš, ajde prošetamo i uradiš to. Meni je to... Da. Vodiš ti mene u mrtav ugao i to se događa. Meni je to i tekako povod. Da. I to veliki. Ali znaš, ono, većina njih... Jesi normalna, ne bi nikad rekao vamo tamo i eto, nije očekivao da ću ja pući u jednom momentu. Da ću mi ići reći, eto, desilo se to što se desilo, eto ga sad pljuje me tu po kući. Ne pljuje. I ti dok si pričala Mići, ona se snimala u četu. Znaš, ja došla, nisam naravno rekla sve neveze, to da mu je reality, da mi je rekao. Da, rekao se ti dovoljno što čuo. Ima vremena, to. Jer sam se zaledila, ja stojim, tresem se, ne znam, jeste primijetili mi, nije bilo dobro. A on preko puta, na metar, kaže, bolesnice, reci. Rekao je bolesnice. Rekao je nešto na početku, što ova bolesnice. Ja tu razumijem, ja trokiram, ja njega, on tako kad krene, ja se pogubim. Ja ne znam više što pričam. Ali nije prijatna uopšte situacija. Nije prijatna situacija, nije prijatna. Meni je to strašno što sam ja to rekla. Morala sam da kažem, jer to moji roditelji slušaju napolje. Možda... Aha, misliš da su... Kad sam rekla strašno, meni je to strašno. Da, ali oni nisu tebe razumeli, znaš, oni su odmah direktno pucali na to kako strašno, to mora da ti je lepo. Pa da. Ali ti si trebala na to da znaš, zapamti ime što ću... Pri tom Šan mi kaže, izvim što te prekrivo... Što nisi rekla da nisi htjela? Deda kaže, nisam htjela ispadne da je na silu. Da, da, da ispadne da je on silu. Bože, sačuvaj. Jedna sam kad ti kažu, kad ti se smeju tako za to. I nemoj svakome da se poveravaš i nemoj od svakoga da primaš savjet. To recimo Šani tada. Ona ima dobro savjet. Ma ne, nego je za stolom on bio, pa je znaš. Pošto je mesto pored. A možda je bolje ponekad, izvini što te prekidam, da kažeš nemam komentar. Šta ti misliš? Ne mislim ništa, ću da kažem, ali tako mi ne da kreš da kažem. Pritisnim. Hoćeš da me saslušaš da bi se odbranila? Hoću. Da ne ustajem ja da te branim. Hoću. Navlačim sebi bedu na vrat, a ja to ne želim. Jednostavno kažeš, možda je za vas sve to bilo da nije strašno, a za mene je to sramota. Jednostavno sramota. Jer moji roditelji ovo slušaju, a ja se nisam nadala da ću se tako zaljubiti u njega i vjerovati u njegove reči. I nije mi dobro kad vidim da vam ovako priča, a meni priča drugu priču. Jednostavno, moraš da se snađeš u tome, da se ispereš, da ne ispadneš ti, bre, dete je nezdrava. Sad sam pričala s Aneli, razumeš, kad sam ja njoj pričala to, znaš, njoj isto priča. To što me sad pljuje i to bolno. Sjećaš kad sam vam rekla, pazite da vas ne zakuca. Košarkaš je to. Neko si rekla, vidi, lakše je tebi na duši, nisi ispala dvolično prema ovoj ženi. Razumeš?
i sebe si na neki način opravdala. A sada bi sebe opravdala, nemoj sebi da dozvoliš da ispadneš, kako ti kažem, prosta devojka. Znaš ti da Ša kaže, Nemanji, ti si lako pređeš preko ovog, ti si lud. A pusti Ša, Ša je malo to je bilo nasvodno, pre... ako na svoj način. Nije bilo sad. Ako si registrovala je okej, okay. Ako ne ništa, smiri se, pa eto, sutra možemo porazgovarati. Važno je da otvoriš tvoje srce pred ljudima. Slušaju i tvoji roditelji. Ubija me to. Ja sam njemu verovala zato što mi pričao priče. Kad izađemo, druga priča ovo, ono, da se strpim, da ovako, da ona. Zašto ja ne dozvoljavam Nemanji da mi se približi više od toga, pa verovatno je to razlog. Je to razlog? Ja sam... Ali Nemanja je opet uz tebe. Jeste. I jako mi teško pada. Znaš, on je opet uz tebe. I znaš šta bi ti ja rekao? Da digneš ti ruke od toga. Od čega? Od Janjuša. Ja sam digla ruke od njega. Znaš zašto? Aneli je i ona zato sama primetila da mene nema više. Moraš da shvatiš, on igra reality. Dobar. I nije mu važno kako ćeš ti, on ne razmišlja o tvojoj emociji tako. Mislim možda da si jaka, ali nisi, to boli. To boli. Kako boli tebe, tako boli i ovo. Znači, ne daj na sebe. Argumentima se odbrani, kažeš kako je to istina. Desilo se, a ne... stavio ruke, pa mislim, znaš, ja razumem tebe. Da si se predala, ja sam mu vjerovala. I dozvolila. Meni je to žal, stvarno. Nije to okej. Što ne spavaš? I što se za predsjednik malo